ti mi se sviđaš jedno godinu dana. Tebi je smešno, a meni nije. Stefane. 8 minuta. I pozdrav svima ljudi, sa vama je Janko, jesam ja debil, pa se zovem Janko. Znači ljudi, ja zovem se Janko, to mi je nadimak, zovem se Stefan, inače koga briga, što sam počeo to da pričam. Znači ljudi, danas radimo najjači prank na Balkanu, znači tetovaža, boss. Znači ljudi, danas radimo najjači prank na Balkanu, ne znam, uskoro dolazi novi auto, znači telefon košta 1500 eura, auto košta 1300. Šalim se, radimo najjači prank na Balkanu, danas prankujem drugaricu da se ona meni sviđa i da ja hoću nešto više od drugarstva, hoću partnerstvo, kralj. Pazi kevu što piše, znači ljudi, ovo ne možete da verujete. Danas, svi me gledaju, inače ljudi, danas je u Vranju bilo 38 stepena i odjednom je počeo da pada grad, pa sad je minus 7-8, znači malo pre sam išao, razumeš ko, sad obuku duks, druže. Znači ljudi, ne znam, Srbiju napadaju demoni, ono nebo nije Srbija, vtf što ja pričam. Znači ljudi, keva mi se nešto javila, da ti piše spojeno, nema veze, i napisala lep provod. Znači, ja sam rekao da idem u grad, znači keva nepismena, znači bože. Žalim se, ljudi malo poštuje svoje roditelje, znači u njihovo vreme oni nisu imali vodu, druže. Znači ljudi, inače, kao što vidite tamo lik jednu devojku Kara, koja još priča jebanje karanjem, druže. Znači sad svi psuju na YouTube, to je fora posebno. Poruke sa mojom drugaricom, ja joj samo pišem, brate, da mi pravi neke prepisuvačke, da mi brate radi domaći, jel re, 20 minuta tačno sam napisao, e si tu, jesam, reci moramo da pričamo, znači ljudi, inače ona je moj bog, znači ona je moj zapovjedač, kao mi se neke, vtf, ja mislim neki lik, ono ovo me gleda, znači ljudi, inače ona je kao moj bog, znači kada mi nešto treba, ja joj se javim, a kada mi ne treba, druže, ko te jebe, uši, Ja sam ja debil, inače reci šta je bilo napisao, ne mogu, ovdje hoćeš zajedimo, ja napisao ne mogu ni tako, ja sam ja debil pa pišem profesionalne poruke. Ona napisala ajde čekam ti i poslala srce, tako da ljudi ja ću startovat, kralj. Inače ljudi, obavezno ostavite like na ovom klipu, ako ovaj klip skupi 93.000 lajkova, prankujem, znači prankujem Kevu, radim seks prank, radiću seks prank na Kevi. Znači ljudi, ako ovaj klip nije zaslužio like, ja ne znam koji drugi klip zaslužio like, znači prankujem drugaricu da joj se sviđam, tako ljudi, obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal, znam da svi me gledaju, niko se nije subscribeo, gledao me bez veze, znači subscribeujte se na kanal, molim vas, molim vas, MOLIM VAS! A ovo druže, koji cringe. Kuc kuc, ko je? Trajili druže. E sad ću vam pokazati drift. Ljudi, trenutno sam u sobi kod drugarice, ona je otišla tamo, trenutno njeni večeruju, ja sam upao na večeru debil, njen ćale me zvao da jedem, ali znači nisam teo kao, trebam nešto da joj priznam. Ovo je neko svetlo. Ne seri, brat, gle me, jesam ja debil! Znači ljudi tamo, trenutno ljudi jedu, ja se ovdje derem, tako da ja ću joj priznati da sam zaljubljen na nju i da je volim. I da hoću vezu, znači ljudi, ne znam kad, znači ljudi, ovo je prvi real klip na ovom kanalu, kada ljudi lajkujte ovaj klip, pošaljite bratu sreću, tako da ljudi krećemo najljepši klip na Balkanu, meni srce kuca, znači kao... Eto, neki tikovi opet se dešavaju, uštekat ću kameru lepo, znači ja nemam muda ovo da uradim, sad ću se malo šminkati, brate. Inače, malo sam mržan u real life-u, kako me neko vidi, znači malo se šminka. Neko ide, ja se skidam pičnica. A ovo sam radim, druže. Nemo nikog raditi. A pa je mi kjer se skinuo, misli da će nešto raditi. Ništa radio nije. Gdje si je, evo što? Gdje si bre? Šta imaš, brođi? Kako si, brate? Super, ti? Kako ćemo se kući? Ne znam, brate. Što? Da baciš laku, gdje? Preko grozora? Kao dajš laku, šta? Ajde, ja ću. Mala je grozna, ajde. Da bolo to poslano. Stani, brate, šta ima? Vrima nisam kod tebe. Brate, mojte te nek sad jako nešto zasmaram se. Smora. Ne znam, brate, znaš da sam smoren u posljednjih mjesec dana, znači, Boga Otca. A što, neki problem imaš ili? Pitaš me za problem, pa znaš da sam pun problema, drža, znači ko koži. Pa dobro, šta je bilo, rešit ćemo.
Ja sam našao bolji način da želim. Znači, brate, znaš da sam uvek iskren. To jest, nisam, to jest, to jest, ja sam iskren, ali ne želim da izdam istinu. Trudiš se da budeš au. Au, brate, stani. Au, brate, stani, gledaj, pljuje. Pazi, brate, znači, vidiš da sam napaljen, crven, znači, kao globenica. Stefano, Stefano. Ne sam to priznao. Počeo da plače, Kjer. Ne, slušaj da mi njih uzdruži. Da plačeš, reći šta je bilo. Ne znam, brate, počeo da plače, debil. Glupo to pozdruži. Au, brate, šta mi je jevo ti? Ne znam, hoću da ti prizna, naravno smo drugari. Brate, išao do teretane. Ti? Če ja znam teretane kao? Bukvalo. Što? Šetala sa drugaricom. Ja u depresiji, znači, Boga. Zašto, zbog čega? Ovo sam cijelo dan, druže. Znači, ja spava da sanjam tebe. Dobro, o čemu pričaš? A, brate, ne, iskreno, brate, smijem se, nažalost se ja sprdam, ali ja ti moram priznati nešto. Da, reci, ajde, tu sam. Ja sam se ljubio tebe. Da, smiješno. Ja, blago. Šta? A meni sam din. Stefan, ajde, molim te, uzbilji se. Kako ti uzbilji, Stefan? Pa zato što sam skupio snage, druže. Stefan, o čemu pričaš? Što? Pa što se smiješ, što ti ozbiljno kažem, druže? Ma daj. Brate, slušaj, znači ja sam godinama razmišljao da ti kažem, ali nisam smeo. To si ti imala dečka, ja sam čekao da se to sve rastavi. Imao si ti devet, pa šta? Pa nema veze, brate. Znači to što sam najmu imao, ali brate, ti mi se sviđaš jedno godinu dana. To je bio smešno, a meni nije. Ja udaram, stani, ja Kjer napaljeni, znači i Boga! Ne, bro, ozbiljno ti kažem, brate. Ma, da. Slušaj, jebo, to sam uvečao da ti kažem neku glupost, pa jesam ja debil. Pa jesi, ajde. Pa jesam, pa ide, priznao sam. Pa šta, ima ja priznao. Priznao sam, brate, gledao me. Ne mi se pola, molim. Ja sam ti priznao, pa ali ja sam ti priznao, brate. Ma nije to u pitanju, nemoguće. Pa kako je nemoguće? Možda se godinama, čemu pričaš? Možda da plaču. To je istina, ja je suze, radosnice. Pa šta? Ma daj, isprodaš me biš. Nije, brate. Ti misliš da to ne moraju? Brate, svi još nisam. Ma da, Stefan, ajde, molim te, ne opriš. Ozbiljno. Stefane. Što jebote? A pazi, brate, svi još nisam. Ma Stefane! What the fuck? Ali šta? Ja se skidam, peder. Šta je? Strašno. Brate, ozbiljno. Stefane, pomeri se mene. Što? Gledeš. Ja, bleki nešto. Brate, stari, ba sam fora, ne upadam. Ali ozbiljno, brate, svi još nisam. Ma da, važi, ajde. Reći šta je, promijen da idem. Ozmijem. Stefane. Ozmijem ti. I budala je da vidi. Šta ti je, brate? Ajde, beži. Ona plače, što? A što plačeš, brate? Daj, družimo se godinama, čemu pričaš? Brate, prenki, koji ti je kurac? Ma da, daži, sljedačno je. Čuš, nema bravi. Mravo, pa što plaćaš, mravo? Gdje je tijelo? Aj, čuješ, prank je, Bojana, snimam jebote. Ma da, snimaš, daži. Jale se dere gore, alo. Brate, snimam majke, mi ti kažem. Čuješ? Kući. Da idem kući? Da. O, brate, to... A što ja idem kući, brate? Ali... Bojana, gdje si? Druže. Neko... Šta je? Ajde. Što? Ništa. Alo, brate. Se ovdje desilo, ljudi, vidjeli sam šta se desilo. Njen čale me, brate, najurio iz kuće, ide kurac. Ne. What the fuck, druže? Kurac. Alo, brate. Au, druže.
Znači, ljudi, ja sam morao da pobegnem, videli ste šta se izdešavalo, brate. Nije mi jasno, brate, ćale me. Na Jurija Bojana se zaključalo u WC-u, idu kurac, brate. Jel, a, ovo, brate.